Vojna agencija SELEKT u 2011. godini sa svojih 18 Herba Fast Fashion Selection nastavlja da gradi imidž kulturne modne manifestacije od velikog značaja za grad Beograd. Nomina najvećeg fashiona koja je 18. po redu u jugoistočnoj Evropi jeste tada će po prvi put u istoriji naše modne scene modna agencija SELEKT organizovati pres koktel van granice naše zemlje u Modenskoj Opatiji 18. marta. Modni komo izlagača i modnih novinara u hotelu Milenium u Opatiji otkriće detalje predstojeće modne priče. Naravno, gledalci televizije Kopernikus imaće priliku koliko već u ponedeljak da vide sve to. A svi zajedno krećemo u petak na put, ili tako? Dobar dan, dobrodošli. Gospođa Milena Sekulić ispred agencije Magic, koji je inače jedan od organizatora putovanja. Dobar dan. Baš mi je drago da sam prvi put kod vas. Krajnje vreme je bilo da dođemo i ovdje. Dopada mi se. Moram da vam kažem da mi se mnogo dopade one fotelje dole sprat ispod u vašem oficijalnom prostoru i to morate da mi pokažete. Ajmo sad zvanično. Jer to znači da ćete biti često gost kod nas u studiju. Pa možda ćemo da vas kopiramo, a o gostovanju ćemo se dogovoriti. Dobro. Zašto i kako je došlo do toga da se jedna konferencija pred jedan veliki predstavljajući događaj koji počne 3. aprila organizuje prvi put van granice naše zemlje? Pa ovako, kao što znate, agencija SELEKT je agencija sa velikom tradicijom, jedna od najvećih modnih kuća u ovom delu Evrope, da ne preteram. Magic Holidays, naša agencija, je također prilično matora, postoji 20-ak godina. Mi smo godinama pokušali da pravimo specijalne programe. Igrom slučaja smo se našli zajedno sa agencijom SELEKT i ustanovili da otprilike imamo isti senzibilitet. I obzirom na to da je najlepši deo u poslu da nešto novo pravite, da pomerate, da iznenađujete sebe i druge i da nekakav život koji preti uvijek da bude kolotečina napravite zanimljivim, mi smo se odlučili da napravimo nešto neuobičajeno i tako dođu smo na ideju da izmestimo koktel i konferenciju za štampu van Srbije, odnosno van Beograda, i da na taj način se opet napravimo jedan specijalan imidž i jedan specijalan događaj za sve nas. Prvo, za pravo da vam kažem, moramo nekad i novinare da ponegujemo zbirnije. Oni su naši verni pratioci, oni su nama naravno uvijek dobrodošli. A s druge strane, jedan od najljepših fashion travela se dogodi u Opatiji. Pa da pomirimo sve te stvari, a s druge strane i da na miru odradimo taj posao, da ispratimo šta nude agencije, šta nude Hrvatsko primorje, šta nudi naša moda i tako dalje. To se naravno sve najbolje radi kada su u nekom lepom ambijentu i kada niste pod presijom. I stresom jeste, beogradskim. Tako je, i imate dovoljno vremena. Odnosno, imat ćemo svi dovoljno vremena da se opustimo, da se posvetimo poslu, da ustanovimo da sve činjenice stavimo gde im je mesto i da posao radimo sa uživanjem, a ne samo zato što nešto moramo i što žurimo. Ajde se da pomenuli ste Opatiju. Moram da se vratim. Bio je prošli sajam turizma, ali tako? Tako je. To negde ide sve zajedno. Prošli sajam turizma. Hrvatska je ove godine bila partner na sajmu turizma i pokušali su da privuku opet naše turiste. Šta mislite? Da li će moći i da li ćemo se otvoriti opet ka hrvatskom tržištu što se tiče turizma? Ja moram da vam kažem da je ozbiljnije. To sad ne bih volila da iznosim cifre, ali sa tačke gledišta turističke agencije malo ozbiljniji broj srpskih turista je već krenuo na Hrvatsko primorje prošle godine. Signali su jako dobri. Naravno, sve agencije, uključujući i našu, su za početak vodile računa koje su to destinacije. To će naravno uvijek u početku biti gore Istra i tako dalje. Prvi deo ljudi koji je krenuo su uglavnom oni koji se sećaju kako je to bilo. Nešto je bilo mlađih ljudi, oni su se naravno oduševili kad su videli kako je to. I ja sam sigurna da će ove godine još to biti potvrđeno sa više turista, a Opatija kao najstarije turističko mesto u Hrvatskoj, a kad sam ja nekad učila turističke fakultete... Kažu da je to Jadranska dama. Tako je, ne samo Jadranska dama, to je jedna fina gospođica, večna gospođica. Jeste. Šalim se. To je gradica dušom ili primorsko mjesto sa dušom. Hrvati su napravili jako dobar potez time što su ozbiljnije došli ove godine na sajem. Mi smo njima naravno jako značajno tržište. Magic Holidays planira da otvori još jedan deo Hrvatskog primorja, ali to ćemo sačuvati kao iznenađenje jer ćemo mi biti i izlagači u okviru Fashion Selectiona, odnosno Herba Fast 18. Fashion Selectiona u aprilu mesecu, pa ćemo tu predstaviti nešto novo od ponude, u okviru čega će biti i
Hrvatska? I Hrvatska. Slažete li se sa mnom, kažu da posle ovih dešavanja u Egiptu i Tunisu da će ove godine i opet biti aktualna Grčka? Pa Grčka, da mi ne zamere, sad se bojimo, pošto je emisija uživo, mi smo to već u agencijama interno počeli da zovemo našim morem. To se kao podrazumeva, znate. A što se Tunisa i Egipta tiče, nisam baš sigurna da se neće ići. Naše ljudi su navikli na to, šta je to par bombi, mi smo to sve prošli. Nama ništa ne može. Vi imate onu informaciju da neki iz Egipta i pored toga što je vlada poslala avione, neki nisu spremni da napuste hotel. Pa evo krenuli su ponovo, otvoreni su ponovo. To hoću da kažem, tako da je vrlo brzo to krenulo. Nemamo mi više tu vrstu stresa. Mi imamo stresa kao što je današnji dan, na primjer. Kiša je, zakačen saobraćaj, ne možete da prođete preko mosta. To su stresa, ovo sve drugo. A dobro, šta nam kaže, opet se ja vraćam u Grčku, kažem u našem more, eto. Su nam cene najniže opet ove godine za Grčku, što se tiče ostalih? Naravno. Grci su napravili... Sve najpopularniji. Grci su napravili varijantu da uvek nude za sve džepove, kako bi smo mi rekli, za sve kategorije, a i agencije, uključujući i našu agenciju Magic Holiday, su se potrudile da imaju dobre cene. Dobre cene su ono gde agencije imaju fiksne ugovore. Najpopularnije u Grčkoj je uvek... Postoje neke nove destinacije koje su kod naših ljudi popularne, ali kod naših ljudi naravno najpopularnije je ono kad znaju da je nešto lepo i kad ne košta puno. To je naravno uvek popularno. Što se Magic Holiday se tiče, mi svake godine imamo neke nove programčiće. Prošle godine smo stidljivo otvorili novu destinaciju koja se zove Skopelos. Kad kažem ostrvo Skopelos i kad kažem nove destinacije, mislim da smo približili nešto sa cenama. Ove godine će to ići na mnogo ozbiljnija vrata. Ostrvo Skopelos kao reklamirano od strane Grka kao ostrvo Mamma Mia, posle snimanja onog čuvenog mjuzikla. Međutim, to ostrvo je prelepo i mimo toga, tako da je zaslužilo je da i njega osvojimo, znate. Kad smo otvarali Skijatos, mi smo govorili Skijatos je gotov, Skijato nas. E, sad ćemo to da napravimo sa Skopelosom, sljedeća priča je Alonisos. Što se Grčke tiče, pričamo o novim programima. Naravno, Grci su se potrudili kao i uvek da... kao što rekoh, naprave varijante da vi možete u svakom trenutku sebi, u odnosu na svoje mogućnosti i želje, da obezbedite letovanje. Opet sam sad otišla negdje daleko kroz priču, ali moram da vas pitam, koliko su Srbi onako revnosni, koliko koriste mogućnost, pretpostavljam da i u vašoj agenciji postoji ta mogućnost, da možete ranije da uplatite letovanje kako bi bilo jeftinije? Konačno su naši ljudi počeli ranije da razmišljaju, odnosno počeli su da... kako da kažem, da vode malo ekonomiju u vezi svog letovanja, što je jako lepo. Do pred 3 godine smo svi imali muku, svi dolaze u poslednjem trenutku i ne znate šta ćete. Sad se tačno izdiferenciralo kad ko šta kupuje. Naša agencija, kao i mnoge drugi, Magic Holidays ima putnike koji su sebi izračunali da idu 2 puta na letovanje u jeftinijim varijantama u junu i septembru, a imaju onih putnika koji vole vrevu, idu u avgustu. Svako je sebi našao mesto i sve su naučili što je lepo. Naučili su i da prate. Sad prvi put naši ljudi dolaze i budu informisani. Prođu kroz internet, sve provere, pogledaju u belom svetu šta se događa sa first minute, sa last minute i tako dalje, sa svim tim varijantama, ali su, sad dugačka mi priča, naučili su se da ranije rezervišu i da kalkulišu da je to za njihov džep isplativo. I toga ima zaista. Zašto vas pitam? Prošle godine su se otvorile granice posle svega što je bilo, tako puno je turista išlo na grčko tržište, bilo svega i svačega. I u jednom trenutku su rekli da smo mi iz Srbije najgori turisti. Jer bilo je svega i svačega. Bili su ljudi koji nikada nisi izašli van granice Srbije, otišli su prvi put tamo i zamišljali su da će dobiti i milione i kamion. Pa to je ovo što kažem, velika većina je već počela da bude informisana. Ali ima onih drugih ljudi, najgore, nije najgore, nego sve je to pitanje koliko ko ima mogućnosti da putuje. Koliko god smo mi nekad agencije ljute, mi razumemo. Znate, ako ja nikad nisam bila u Brazilu i ako ja sad tamo očekujem da vidim Grčko more, ono baš nije Grčko, ja sam naravno ljuta, ali ako sam prethodno uzela pa sam to malo pročitala, to je drugo. Ali ja bih vam ispričala jedan zanimljiv detalj kako se naši ljudi ponašaju na polju kad su prvi put krenuli bez viza. Neki su bili ljuti što godinama, uvijek su zamišljali da njih agencije muče sa tim vizama i tako dalje, da su agencije skupe i da će oni naći jeftinije i nije bitno. Neki od naših putnika su se vratili i uradili su ovako.
Dobar dan, dobar dan, gospođa Milena, sad ćemo sve da vam priznamo. Šta da mi priznaju? Otišli su sami, vidim, ja nema ih ovaj prošlog leta, sami su otišli u sred sezone u mesta u kojem mi prodajemo, otišli su u Sarti konkretno i tamo su, misleći, sad ću mi na licu mesta to da dogovorimo i tako dalje. U nekog 10. jula su platili dvokrevetni studiju red veličina 50 evra dnevno, a u agenciji recimo 30. Onda su bili zapanjeni, onda su rekli nećemo mi to, idemo van mesta, da kraju su završili u nekom mestu koje se zove Sikije, koje je 3 km od plaže, platili su samo, kaže, samo 25 evra, išli su svaki dan kolima na plaže. Kažem da smo vam mi to prodali. Ako njegov drugar u susednoj kući kaže, sad ja ne mogu da psujem na televiziji, ali on nama objasnio kako je opsao i kaže, džaba ti ovo, vraćamo se mi nazad. Stalno su ljudi misli, između ostalog, kad ne bude bilo viza, da će onda proći mnogo jeftinije, nije tačno. Da, ne znam ljudi da postoje zakup i da postoje fiksne cene i sve ostalo da muzim. Tako da ćemo sad imati opet više turista nego prošle godine. Ali treba ih malo, treba turiste obučiti malo da bi bili svi negde malo spremniji za to što nas čeka. Dobro, dobro, sve je to ljudski. Jeste, Milena, opet kažemo, ovog vikenda u Opatiji. Da, krećemo svi. Krećemo svi zajedno. Krećemo zajedno, nemoj da nam neko zakasni. U petak u 19:30 da ste svi na broju, znam, čekat ćemo vas do 20:30 kao i obično. Nadam se da ćete imati lepo vreme. Zašto vi? Meni ne smete, ja sam navikla kad je kiša. Da ćemo se lepo provesti, ćemo napraviti lepu konferenciju za štampu, da ćemo malo pročačkati šta Hrvati i oni će malo da nam pokažu šta oni rade sa modom, pokazat će nam šta rade sa turizmom, napravit će nam izlet i poslije toga ćemo pričati kako je bilo. Naravno, tu smo, družimo se. Ima vremena. Do traja Fashion Selection. Hvala vam puno, družit ćemo se mi još. Ovo je tek početak. Hvala puno.